Svima dobrodošli u naš novi video. Danas isprobavamo slatkiše i slaniše. Abe dosta. Šta? Kupili smo ove dve za Otvorili smo neke stvari da ne moramo da otvaramo. Da, kao na primjer ovaj sokić. Ama ja ću pokazati. Kupili smo ove dve, ovo su za mamu, ovo nećemo otvarati. Ove tri vakvafini. Ovo. Vakvu smo jedno otvorili, a nismo probali. Kupili smo ovo dva hiha. Ali kako su ljudi kažu neki? Hihso. Dobro, kupili smo ove... Ovo nije trebalo da se desi. Ovo nije trebalo da se desi. Ovo nije trebalo. Treći put da je se ovo desilo. Ovo nam je četvrti put. Daj da ste sve videli ove. Da se smiješ, pomozi mi. Abe uradi ovo lijepo. Ljudi, svi znate da sam ja Teo, tako da nema subscribe-te na ovaj kanal. Jer mi je ovo treći kanal. Ovo je četvrti i ne mogu da ono učim. Svi se subscribe-te da pređemo 100 subscribera. Nisam još prešao, napravio sam ovaj kanal pre 2 mjeseca. Ljudi, srećan svima raspust. Srećan letnji raspust. Srećan svima raspust. Srećan svima letnji raspust koji idu u školu. Ja idem u školu. Počinjem drugi razred. Ja treći. Ja drugi razred. On Ja nije. Kao? Ne mogu sad da vam pričam, mrzi me. A kako? Ljudi, kako ovo? Ljudi, nadam se da ste vidjeli. I evo. Dobro, pa nije palo, visoko. Jedva smo nosali od prodavnice. Da. Ajmo prvo da probavamo. Igramo papir kamen vaka za koji izgubi taj Bira. Ne, Taj što pobedi, taj bira. Papir, kamen, makaze. I prvi. Ali ova dve ćemo na kraju. Dobro, biri. Ovo nećemo. Šta će u sokić? Sokić na eksi. Čekaj, stani, živeli. Čis. Kakav čis? Ajmo opet. Čins. Čačing da kažeš. Dobro. Još nisi rekao čačing. Živeli. Pak ja čis. Znači, ajmo. Nećemo da pravimo živeli. Samo ovako. Živeli. Od 10. Dobro. Ocenjujem 5 miliona. Da, probam. 10 od 10. 10 od 10. A ovo, brate, kikirike. Šta je to? Niko nije napravio. Čekaj, ajde mamo. Kikirike nisam Brate, ove, uzmi ove. Ja ću probat kikirike. Ove uzmi. Da. Abe, stani. Čin. Kako živeli? Amo.
je rekao da su ukusni. Ne, nisam rekla. 2 od 10. Jedna čista jedinka. Ja biram, znaš. Samo ovo sada. Ovo. Pa posle toga... Dobro, ovo smo već otvorili. Koje je moje, koje je tvoje? Nema pojma. Dobra, uzmi. Ja ne ću za to, ja biram sad. Abe dobro, pa moramo ovo na kraj ti rekao. Sam ti rekla. Dobro, uzmi, ajde ovo. Uzmi. Ovo. Da, uzmi. Abe ne da otvaraš novo, imaš svoje otvorenje. Ajmo. Daj. Čin. Ajmo da. Čin. Dojde, mamo, kaj meni zdravi, a ti. Hvala na bolj. Ko će? 2. 0. 3. Ajmo, malo soke za vas. Čekaj, stani. Završimo video, ali izbjegao sam cijelu. Dara, druga šta isprobala? Ne mogu Rekli je naša plivačka Nada. Davio sam se za malo. Naša plivačka Nada. Finiš. Šalva se. Gospodin, fini? Tu bez su. Znači to je kiselo. Da. Kiselo. Zavala sam se, udavio zbog tebe. Znate za šta znači ovo? Potegnete to i otvorite bombu. Znači daj mi... Ja hoću letavo sve. Ja ću uzeti ovo. Ja moram bomba, čekaj! Stani, ne jedi, nisi još Nisam ovdje probao. Stani, počekaj. Mama, šta je za uglika i odletao? Šta je sa mnom danas? Možda sam malo pijana od ovog ciga. Ne znam ni kako se zove. Moram sada da se brižem. Nisi ni probao. Teo, ne! Rekao sam ti da sačekaš. Zašto, brate? Kako je? Dobro, ja da isprobam kod već je ono probao, ne kažem ocenu. 3. Ne tijeki su? Ili, Wow. 10 od 10. Ali ne ima koliko možemo večera. Ne mogu 3 od 1. Ja mogu 4. Pa ne čove. Šava. Mateo, on mislite ki snima. Znači. Jesmo. Pa je ukusno je. Što ti dešava? Što? Da. 1000. Beskonečno. Ovo kida. Znači ovo kida. Ja ću ovo da kupim svaki dan. Daj. Da.
Baksem się naturiła. Ale głupacza jedna. Dodam się, że moja mama nie otwiera tako. Nadam się, że moja mama nie gleda. Ja se nadam, da moj tata ne gleda. Ja sam poljela. Otro. Otro sam poljela, brate. Nadam se da moj tata ne gleda. I da me ne proti iz ovog kanala. Nadam se. Šta? Ne poljela. Vidite mi ruke! Vidite mi ruke! Evo ona može da vidi. Puno sa šećerom. Priželjim. Neđe malo. Šta? Daj da buba šlaba. Jeste. Ljudi, spasite nas. Ljudi, spasite nas. Ja sam slaba. Ljudi, malo smo se šalili. Malo smo se šalili. Ruke. Da, nije buba šlaba. Dajte ga. Liže moja ruka. Evo, gadam trni se. Stavila. Gadam te. Uzmi haramicu. Kako uzmem sa ovakve ruke? Šareno. Boli me briga za sve. Hvala ti Bogu. Jednu paramicu. Hoće da jednu foru. Ne foru. Kako smiješno. Evo vam još smešniju foru. Stvarno sam mi je palo na glavu, stvarno. Šta bi pošao? Ajmo to ste. Vidite, ovo je iznutra.